Pa to je bila prva moja onako zamisao da me niko ne prepozna, ali na vašu sreću i na moju žalost kad progovorim, svi me prepoznaju. Kako ste se odlučili na takvu kožu? Vrlo lako. Ustala sam i rekla sam to je to, šišam se, mnogo mi je opadala kosa. Nije tu bilo nekog razmišljanja, ja sam i dok sam bila mlađa i u osnovnoj i srednjoj školi uvijek imala ovako kratku kosu. I tako da sam ja znala otprilike kako to meni stoji, samo vi niste znali. I naravno da je drugim ljudima bio šok malo ono, kao odmah su pomislili da evo je Britney, naša Britney, verovatno je u depresiji pa još šišala kosu, ali nisam u depresiji, sve je super, imam jednu novu letnju pesmu koja je onako... s ovom frizurom, onda daje te neke prave efekte kako bi trebala ova frizura, eto, u stvari, da nosi neku poruku leta. Marina, posle mega hita ti si prosto nestala sa scene, povukla si se, uživaš u životu privatnom. Koliko ti je teško pada to? To što nema publike pored tebe. Pa znaš šta, meni je zaista trebao neki odmor i onda se desio najlepši odmor. Desila se moja trudnoća i dobila sam čerku i svo to vreme nije bilo uzaludno i nisam ja sad baš odmarala, nego sam onako baš radila, samo ne na sceni, ali sam bila mama, a mislim da sve mame znaju da je to mnogo teži posao nego niti bilo koji. Tako da nedostaje mi to druženje, naravno, ja sam preko 15 godina radila skoro svako večer, tako da ne može da vam ne nedostaje, ali jednostavno sam se malo negde povukla da bih napunila baterije i novu energiju i sad sam spremna i sad možemo sve iz početka. On nije bio za to da se ja povlačim. On je uvijek moja podrška i vetar u leđa što se tiče mog posla. On zna koliko sam ja negde i uložila i truda i vremena i sredstava i uopšte koliko volim taj posao. I on je uvijek bio taj koji je govorio pa nemoj, zašto ti voliš to, zašto se ne bi vratila, zašto. I sad naravno kad su mi uradili pesmu, on je rekao naravno treba da se vratiš, zašto da ne. Tako da i tu zaista imam veliku, veliku podršku i negde onako imam tu mirnu luku da bih mogla eto ovamo da nastavim da radim ono što volim. Da li treba da spremno ponovo da nastupaš svakog vikenda s obzirom na četvrtak? Pa tata je čuva. I naravno, mislim, neizmjerna pomoć je moje majke, to jest njene bake. I kad god nešto, jel te, radim na dan, dva, moja majka je tu. Tako da tu imam neopisivu sreću što je moja majka toliko negde aktivna i što može da je prati. Jer, mislim, si znamo dete od dve godine, to je đavo, to se ne smiruje. Ali negde ona tu zaslužna... Zašto ja isto mogu da se posvetim poslu? Naravno da mislim da neću raditi baš punim kapacitetima, baš onako da ja sad svaki dan radim, ali Tadić je preuzela Ildino več. Nego onoliko koliko budem mogla i koliko, kako ti kažem, da mi ne oduzima mnogo vremena sa njom, jer ja zaista sam neko ko je odlučio da je porodica primarna. E sad, naravno da svaka žena i doktorka ide na posao, postavi dete dok ide na posao, tako da i ja moram isto da ostavim nju dok ja idem na svoj posao. Nije to ništa sad drugačije od nekog drugog posla, samo je malo drugačije što se radi noću, pa jednostavno mogu da je uspavam, da odem i da ona ne primeti da ujutru da mene nema. Vidiš snimke sa ekskurzije da pevaju Klinci Otrove posle eto koliko godina mature, ekskurzije, rođendan? Ja ne mogu da verujem da i dalje pevaju tu pesmu, ali evo iskreno ti kažem, to je 2012. To je 10 godina, znači 10 godina. I dan danas kad sam pevala sad u Crnoj Gori, kad sam krenula Otrove, znači cijel klub je pevao Otrove. Nije samo ta Maki Maki, gde si Maki? Jeste, da, naravno ima, sve te pesme se pevaju, ali hoću da vam kažem, to Otrove, posle 10, da, još sam ona stara, je posle 15,
toliko pevaju kao da sam ja to izbacila pre, ne znam, dva meseca, tri meseca. Ne znam kako im ne dosadi više, ali super je što im se sviđa, mislim. Pa kako nije, pa zamisli da otpevate sad 10 puta za veče otrove, mislim. I da je, ne znam, koliko god da je volim, mora da ti negde u trenutku dosadi. Ali naravno, prođe neko vreme pa ne pevaš, pa onda dođeš, pa ti onda super kad vidiš da... Ali to je odlično zato što... govori o tome da sam ja uradila dobar posao, da se posle 10-15 godina moje pesme i dalje pevaju. Znači nisam uzaludno radila, nisam snimala gluposti, negde sam odabrala taj teži put, ali eto, vidite da i posle 15 godina vi sad kad čujete tu pesmu, vi svi pevate.